тебе. Чекай, могу я? Моя. А ты ж камерман, ты надо поставишь. Люди, он... Ако желите упознати мој камермана, сад ќе онда мало игра. Мој камерман. Говори вам. Е, люди, оќемо на справ. Ја мислам да. Ајмо на справ. Опа! Идем. Јој, идемо. Идемо ми сад люди у неки подрум, да видим га. Јо, ми смо изашли. Шта? Ти си био овде? Da. Ajmo po kuću, ajmo, koji ćemo auto, dođi. Ajde, možemo džipac. Kamermane. Ajde, džipac. Džipac. Idemo. Mogu ja da ti ne budem? Nemoj u policiju, kamermane, da u... Nema nikoga u policiji. A dobro, uhapsi se. Neću poslati, ja budem. Idem, ljudi, pravo prema izbrdici. Sad ćemo tu pronaći kuću. Da, ovo je... Ajmo gole, ajmo gole. Gore. I gore, slobodno, slobodna je kuća. Gore je slobodna kuća. Čekaj, razmišlja, druže. Čekaj, pa, brate, ja ću tako kupim kuću. Hoću onu novu. Gde ti je? Skroz dole. Eto. Eto, ta. Čekaj, ajde ja igram. Samo se uvećaj. Zaključaj mi kuću, kamerman. Dobro. Evo, zaključao sam kuću. Sad idem. I ajmo malo da kucam. I opa ti, ajmo sad gore. Ok, dosta je videa, kamerman. Nije, brate, to dva minuta praš. I ajmo se legne. I ko je beba, pa ja. Jupi! To je vrtić kuća, kamermane. Ovo je naša kuća, neko neće biti. Ali to je vrtić. Idem, ajmo u grad, oćeš. Čekaj da se presučemo. Ajde, budi običan ja. Dobro, ajde ovako. Pojmaš. Možemo staviti ovu. Tu, ne ovu. Oćemo ovu ili... Ajde, ono... Ajde ti... Ajde da budem vojnik. Dobro, i nešto moram da... Neću to... Ova, gde smo... Kosa. Moram da ti nađem kosu. Evo, kosa. Kako, gde su glavi? Evo, kosa. Ne, glavi. Dobro, ajde. Ili, ovo je... Ne, se sviđa. I, pa sad se crno. Ajde mi ljudi. Ljudi, ajmo mi, ljudi, napoljem. Otkričaj ti kamerman kuću. Otkričaj. Ovaj bebati, ja ću ukradi ga. Neću. E, ajmo mi, da idemo. Hoćeš? Ajde, može kamermane, može. Jo, ja se uglavi. Dobro, ajde. Čekaj, da kupimo novi. Čekaj, ajmo se dobro. Ej, ljudi, znate šta. Znate šta. Daj mi kamerman, kamerman. I ljudi, moramo prestati sad, imam slaba mi patina.